Vlada Republike Srbije nije prihvatila predlog da roditelji dece obolele od raka imaju nadoknadu od 100% dok traje lečenje. Da li je odgovor da nema novaca u budžetu i koga može ubediti kada u istom trenutku nameštenici u ministarstvima putuju u Tajland? Ovo zaista nema komentara. U Kikindi su deca desetkovana virusom i visokom temperaturom koja je išla i preko 40. Zabavište i škole su poluprazne. Dispanzeri su puni dece. Niko ne zna šta je uzrok. I to traje. Ćute škole, ćuti predškolska, ćute dispanzeri, ćuti zavod za javno zdravlje, ćuti savet za zdravstvo opštine Kikinda. Svi ćute, a deca trpe. Niko se nije setio da uradi mikrobiološku analizu na velikom broju uzoraka. Niko se nije setio da zatvori zabavište i škole na neko kratko vreme dok se ne ustanovi šta je posredi. Da bi se dobila analiza uzoraka, potrebno je neko vreme. Umeđu vremenu će temperatura spasti, a rezultati će pokazati učestalost i raznovrsnost uzročnika i znaće se kako dalje. Ako nema kapaciteta u Kikindi, postoje pokrajinski i republički zavodi za javno zdravlje. Direktori direktorišu, odbornici čuvaju zaposlenje i fotelje, Beograđanin, kuća posao, posao kuća, predsjednik saveta pravi privatnu ordinaciju, a decu nam kosi temperatura. Ipak, imamo sreću u pedijatre i u njihovo iskustvo, koji smiruju roditelje i na sve načine pokušavaju da deci snize temperaturu.